Gospodine Nikoliću, sarađujemo dugo i znam vas dobro. Pre neki dan ste me, ajde da kažem, možda i prijatno iznenadili. Ja vas znam kao racionalnog čoveka koji je miran, koji broji do 10 kada donosi odluke. Poslednji put kada sam vas uključio u program, osetio sam u vašem glasu nezadovoljstvo, osetio sam neku rešenost da konačno podignete glas i pokušate da problem koji se nagomilao i koji čeka razrešite. Bio je petak, trebalo je da se sastanete ovde sa ljudima iz SETEK-a i vi ste rekli, ukoliko toga ne bude, idem u ministarstvo da rešavam problem. Upravo ste. Znači, sada je septembar mesec, a mi još uvijek nismo, kad kažem mi, govorimo o vodovodima koji su u ovom programu pomoći gradovima srednje veličine u oblasti vodosnabdevanja. Znači, još uvijek nije završen tender za izvođenje radova, a čeka nas još mnogo posla. Znači, najmanje još 3 km vodovodne mreže treba da bude zamenjeno. Potpuno je neopravdano ovo kašnjenje. Znači, da najpre posetimo vaše slušalce. SETEK je konsultantska firma koju je izabrala Nemačka razvojna banka KfW i koja je tu da nam pomogne u realizaciji projekta. Ona ne da ne pomaže, nego ometa čitav ovaj proces, a razlozi su verovatno potpuno lični i oni žele da ovaj program traje što duže, da oni budu u Srbiji što duže i da primaju naravno platu koju potpuno ne zaslužuju. Naravno da moram da budem zbog toga besan, pa svi naši sugrađani će nas pitati šta ste čekali, hoćemo li opet da radimo decembra meseca, da čekamo proleće, da asfaltiramo. Znači, ovo je potpuno neracionalno i mi umjesto da od tih Nemaca, Austrijanaca naučimo o poslovnosti, kako se radi, čini mi se da imamo potpuno drugu situaciju, došli smo u ovoj prilici da mi moramo da se borimo za neka svoja prava i to ćemo svakako uraditi. Znači, ovdje smo imali jedan sastanak u petak, rješenje ovog problema se ne nazire, a očigledno da njima i nije cilj da se to što pre reši i ja ću verovatno danas pokušati da zakažem jedan sastanak u Ministarstvu građevine je zaduženo za realizaciju ovog programa i da podsjetimo, nije samo u pitanju Pirot, tu su i Vranje, Leskovac, Trstenik, Aleksinac, Jagodina. Svi su se oni složili, zvali me direktori ovih javnih preduzeća i zamolili me da ja i u njihovo ime zakažem taj sastanak i pokušat ćemo ili zamolit ćemo naše ministarstvo da nam pomogne, jer ono mora pre svega da štiti interes naših javnih preduzeća. Dobro, idete u ministarstvo i šta tražite? Naš zahtev je da se ovaj program ubrza ili u najmanju ruku da promene konsultanta, znači tražit ćemo da budu prisutni i predstavnici Nemačke razvojne banke KfW. Znači, ovakav način rada je neodrživ, mislim, ovako sporo, jednostavno čak i po nekim kriterijima srpskim, mi smo veoma često u prilici da sebe pocenjujemo, pa možda mislimo da smo inferiorni u odnosu na neke druge, ali ovakav način rada je, kažem, neodrživ, evo skoro 3 godine, za 3 godine uspeli smo da zamenimo samo 3 km vodovodne mreže, a imamo još 3 projekte koje moramo da uradimo. Dobro, sad, šta od ministarstva možete da dobijete da se menja konsultantska kuća, to će tražiti neko novo vreme, a kako lepo rekao ste, septembar mesec, evo jesen dolazi. Mi smo definitivno zakasnili, znači sve ovo o čemu ja govorim moralo je da bude završeno negde marta ili aprila meseca. Radovi su već trebali da budu pri kraju, a sada nisu ni na početku, odnosno čak nije završen tenderski postupak. Znači definitivno smo izgubili skoro godinu dana dodatnih i to ne može da se ispravi. Znači vreme koje izgubite u životu ne možete da ga nadoknadite. Ja kažem, ne možemo više da se vraćamo na to, ali samo ćemo gledati, pogotovo zato što ne radi se u Pirotu samo o zameni vodovodne mreže, znači moramo da radimo rekonstrukciju crpne stanice Berlovac, moramo da radimo kompletan monitoring, jednostavno hoćemo da tamo do sredine ili do kraja sledećeg godine da sve to bude završeno. To će biti neki naš ultimatum ili, ne znam, ne bih da upotrebio možda i neke teške reči, ili ćemo da radimo ili da raskinimo ugovor i da izađemo čitav ugovor. Upravo to sam ja osetio u vašem glasu. E sad, čime ćete biti zadovoljni? Kakvim odgovorom ćete biti zadovoljni u ministarstvu? Pa jednostavno... Šta tražimo? Tražimo da svi mi zajedno, znači ja sam pomenuo gradove koji su u ovom programu i da ministarstvo kao neko koje je sa strane, s naše strane, na strane države Srbije, da nam pomogne da ubrzamo realizaciju ovih projekata. A šta to znači? Pa to znači pre svega da ne gubimo nepotrebno vreme oko tenderske procedure. Znači, obavi se tender, otvore se ponude, onda čekamo nekoliko meseci da oni to pošalju u ministarstvo, onda ministarstvo i KfW još po mjesec dana treba da daju saglasnost i ode godina. Znači, jednostavno, hoćemo da sve te
birokratske postupke svedu na minimum, da ubrzaju čitav proces i ako je ikako moguće, kažem, vreme koje smo izgubili ne možemo više da nadoknadimo, ali da ga ne gubimo i u budućnosti. Znači, volio bih da do kraja sledeće godine sve ove projekte završimo. Ajmo da zamenimo mesta. Da ste u poziciji da vi sad odlučujete šta uraditi, šta bi, koji su koraci? Pa, ovo je na neki način pritisak na konsultante da rade svoj posao. Evo, to je jedino što u ovom trenutku možemo da uradimo, ili, kao što sam rekao, alternativa je zahtev zbog neispunjenja rokova da raskinemo i da izađemo iz ove priče. To bi možda bilo šteta. A to je gubljenje vremena, novo? To je gubljenje vremena, na kraju krajeva, kroz čitavu ovu priču, negde oko 900.000 evra je donacija. I to je u suštini bio najveći motiv zašto smo ušli u ovu priču. I bilo bi šteta da to izgubimo. Zato kažem, to je nešto što ostaje na kraju kao ona krajnja alternativa. Volio bih, kao što sam rekao, da samo ubrzamo proces i da privedemo ako i kako moguće kraju. Kada idete u Beograd? Ja očekujem informacije iz ministarstva kad mogu da nas prime. E sad, šta bi, ako ćemo po onome, šta bi bilo kad bi bilo? Koliko dobijete određene pozitivne odgovore? Ima li nade da se do kraja, dok još uvek može napolju da se radi, da počne da se radi? Za Pirot ima nade, za ostale gradove nema. Znači, mi smo uspjeli na neki način da se izborimo da izvođač radova bude javno preduzeće Vodovod, znači mi ćemo ovde raditi, nećemo dozvoliti više da nam niko dolazi sa strane, očekujemo samo da nam dođe materijal. I mi ćemo deo posla sigurno raditi. Za ostale vodovode i ostale gradove koje sam već pomenuo, mislim da nema šanse, znači najmanje još 2 meseca će proteći da oni izaberu izvođača radova, ulazi se u zimu i siguran sam da oni neće ni početi radovi u ovoj godini. Nijedno od ovih pitanja koje sam postavio nije lako, s obzirom na problem. Možda će ovo što ću vas sad pitati biti najteže. Kada očekujete da počnete da radite? Ako ide sve onim tokom kako vi zahtevate? Pa znači, po nekoj logici, ja sam očekivao da možemo početkom septembra da krenemo. Nismo krenuli, ono što još uvek postoji kao mogućnost, znači očekuje se saglasnost i pristizanje materijala, znači negde, možda sredinom oktobra bi, govorim samo za Pirotski vodovod i za grad Pirot, mogli da krenemo sa radovima. Znači, tender za materijal je završen, oko 260.000 evra je vrednost materijala. Onog trenutka kada materijal kako bude pristizao, mi ćemo biti u situaciji da radimo. Verovatno ne sve ulice koje smo planirali, bit ću zadovoljen ako pola toga uradimo ovoj godini. Ajmo kažemo neke ulice na kraju. Cerska, Hadžinešina, Jastrebačka, Niška, Beogradska, to su sve ulice koje će se raditi iz ovog programa i pokušat ćemo naravno da povežemo i onu priču vraćanja u prvobitno stanje, znači ovo bi trebalo sada da bude malo drugčije i malo bolje nego u toj prvoj fazi, a što se tiče kvaliteta, siguran sam da će biti bolje jer ćemo mi biti izvođači, mi održavamo mrežu i naše interese da se urade to kvalitete.